Ok? Ona ima četvoro dece i unuče, znači ona je negde tu mojih godina, ona je već baba, ima unuče, ove četvoro dece i da si nesrećna, isfrustrirana, život ti je bedan, ko zna kako radiš, zarađuješ, oblačiš, hraniš tu decu i ne da pljuješ nekoga ko ti nije niko i ništa nije kriv u životu. Druga stvar, saznala sam, znači od Asmina, to je 100% tačno, da ona sa ima četvoro dece sa četiri različita muškarca i svi su je pobegli od nje, glavnom bez obzira, svi su je ostavili, ima i to unuče. Znači ona nema nikoju školu kao i sestra, znači ne su školovale, razumeš? Ne su školovale. Nepisane jeftine, one sad idu mene da prozivaju, nisu išle na fakultet, nego su išle bukvalno ono koje žurio na autobus, nije im napravio dete. I onda, znaš, ta nema ono za gaće, gde su ti ta četiri muškarca, četiri muža što ste svi ostavili i pobegli od tebe? I onda, ko ti je kriv? Stani, ja sam ja kriva što su ima toliko dece i svi ostali. Je li to tema? Jasmin ne može da vidi dete jer mora da nazove neko od njih, jel tako? Ili da ide da gleda njih, on to više ne želi. I on je prolazio, znate kakve situacije, da ne bude ja sad ovde da pričam u njegovo ime, da ga perem ili to. I onda možda je ona razmišlja upravo. On možda je i počeo da pokrenuo neki postupak ili nešto, ali to je njegovo i najbolje da on priča o tom, mislim. Meni je jako nezahvalno, znate, ja sam se uvek sklanjala da oni rešavaju te neke stvari međusobno. Dio njegovog života gdje vi zajedno onako, vjerujem, negdje ismirujete jedno drugo i našli ste se zajedno u tom problemu, koliko god nije to tvoj problem, opet s obzirom da ste s njim zajedno, opet je to neki zajednički problem jer ni ti njega ne želiš da vidiš ni povređenog ni nasikiranog, isto tako ni od tebe i samim tim i to dijete koje se sada nalazi tu gdje on kaže da će ga možda uzeti kod sebe, automatski bi ti bila neko ko bi se brinuo o tom djetetu. Jel bi ti prihvatila ulogu, da kažem, za mene to negdje ružan naziv, ali eto kao da budeš maćeha ili da kažemo druga majka tom djetetu? Znaš kako, bilo mi je teško da ga gledam. Uh-huh. I kroz to, znaš, prvo je ono kao ajde, neće da uzima djete. Možda da ja nisam tu postojala u toj priči, ko zna šta bi on uradio već i sa tim i sa njima. Znaš, 31.12. kaže kako ta mala Nora vodi je po autobusu i da joj daju dinar, što ona treba cigarče malo da ide da prosi. To ne možeš da radiš malom djetetu. Mada ja mislim da će on pokušati da uzme malo. Nakon ovih dešavanja u proteklih jedno par nedelja, ovo je zaista bilo u kakve svrhe koriste dete to, dete ne sme tako ničemu da se izlaže. Zaista. Mislim, to je pa i na društvenim mrežama pritisati to sve. Mislim, ja nisam za, prvo bila za to da se nekome oduzima. Uvek ono kad se dešavalo to u medijima, bila sam nekako na strani žena. A onda sad kad gledam njega, mislim se, o Bože, strašno je, jako je to osjetljiva tema, ali on je zaista njoj mnogo davao novce, samo je želeo da bude majka, da bude gospođa, da brine o detetu. I onda kad se desilo ovo da je njoj bilo preče da ostavi dete i da bi otišla u zadrugu, bila popularna i sve to što je uradila, rekao je opet kao, ok, ako budu baka i ta, mislim, sita i majka, kao da te šta već vodile računa o njoj i da su bile normalne, znaš, on bi odlazio tamo, on bi odnosio pare, ali sad želi dete da uzme sebi.